Globos. Da li u ovom kanalu ima vode, sad ćemo da vidimo. Evo, to je sve u korovu. Tu se ne vidi ništa. Ima voda, ali nema mnogo. Idemo dalje. Kada su velike kiše, u ovom naselju uvek ima poplavljene kuće. Verujem da sada nije tako. Čuli bismo. Skrećemo. Sad ćemo odmah da vidimo koji je nivo. Naselje Ropus. Za sada nije opušteno. Ovde je malo komplikovano da vozim i da snimam, ali vidjet ćemo. Evo koji je nivo. Evo tu ljudi nešto rade. Je li to za svaki slučaj ili? Ne. Dobro, nema veze. Ne, ne. Bilo opasnosti neke? Nije. Ha? Nije. A ovo što ste uradili, to je samo za svak slučaj, tako? Ne, to je da odnese ovo što nekulturni građani bacaju. A, to. Dobro što ste rekli. Nije bilo opasnosti noći. Nije, nije. Pod kontrolom. Hvala. Koliko je isto, je brdo. Dobro. A ovo su ovi nekulturni građani? Pepe, ova. To je problem što je rekla gospođa. Ja se izvinjavam, ali morat ću da je citiram. To je ono što bacaju nekulturni građani. Tu se baca sve i svašta i onda voda ne može da otiče. Rogoz za sada pod kontrolom. Nivo je malo veći, ali nije strašno. Gospodje, jel mogu da vas pitam? Jel bilo opasno noćas ili nije? Pa ne znam. Nije, za mene nije tako. Jel nije strašno? Nije, nije. A ovde je voda 40 cm ispod mosta. To može da bude opasno. Je li opasno ili nije opasno? Pa ne. A? Ne. Nije. Noćas? Pa ne. Pa počinje pada. Je li pada voda ili? Pa. Dobro je. Nije opasno. Evo tu je malo suženje. Tu je čišćeno ranije, tako da je protok vode omogućen. Samo da se ne sretnem s nekim. Dobro je, ove betonske ograde su pomogli. Ali je uslov da se ne baca ništa. Ovo je poslednja krivina. Dobro je. Ovde još bolje. Dakle, Rogoz nije u opasnosti ovo naselje. Ovde kod šumskog gazdinstva ima malo sakupljene vode. Ovo
ovdje u kanalu ima smeća, ali nema vode. Šumsko će valjda ovo da reši sam. Bili ovdje bilo korova. Sada ima smeća, ali nije strašno, kako se kaže. Snima ovu stranu. Dobro, i ovdje ima malo na ulici voda, ali nije kao na kružnom putu. Dobro, upila je zemlja. Idemo do Bistrice i do Koštarske reke.